Zvaničnom Instagram profilu Ružičaste televizije osvanulo je zvanično saopštenje za gledaoce. Televizija Pink je prošle nedelje donela zvaničnu odluku da izmeni svoju programsku šemu zbog dana žalosti koju je proglasila vlada Srbije. Između ostalog, na televiziji se nije emitovala Zadruga, koja spada u program zabavnog karaktera. Trodnevna žalost se završila danas, ali će televizija Pink nastaviti sa izmenjenom programskom šemom, o čemu su obavestili javnost putem zvaničnog profila na društvenoj mreži Instagram. Iz najdubljeg saosjećanja i poštovanja prema žrtvama dve nezamislive tragedije u našoj zemlji i prema svima koji su svoje najbliže izgubili, televizija Pink će i u narednim danima emitovati izmijenjen program. Ovim putem želimo da se još jednom izjavimo i najiskrenije saučešće porodicama i prijateljima onih koji su nepravedno izgubili svoje živote. Stoji u saopštenju Ružičaste televizije.